になりますよ。したいやいこっちで来てしまったら名前もいいからね。おい、ご主人すいません。Nemoj da puštaš dedu da padne. On bez ostane će ima da padne. Deda je u centru pažnje. Veri timče, veri timče. Deda ne zna pirueta. Cepaj, cepaj. Ne, ne, pirueta sledi. Sa dvokim akselom. To, to. To. Vidi kako vrtim babu oko malo prsta. Oko malo prsta. Dobro, ovaj kaže prsta. Ona nije baba. Ona nije baba, izvinite. Ruška je baba. Od babama nemam posla, kakve baba. Devojča obrće. Samo sam devojka. Devojče. Devojče makedoniče. A ja držim milicu na ovo, znači, da se vidi. Ja sam dobar za partnera, nisam za solistu, nisam. Meni mi štukla sve da se obrnem tri. A kakvog partnera? Milica, nešto doma. Milica, moj tata nam prekida što nam je najlepša. Dajte mi tebe. Sad nam je najlepša ona prekida. Ajde, ne menje ploču. Šta bi ti pože, može da ploču? Može da ti manje. Pređite vi u drugu sobu. Da snimam, samo... Izmešao ti kovi nove! Nemoj ti mi li će možda. Ne mešaj se sam. Milice, nemojte da im se mešati. Još! Još! Nemoj da ga lapiš da čujemo muziku. Vidiš da na pamet igramo. Vidiš da završava će se srušiti. Malo pijati. Gotovo ništa dede. Ma ona sabotira koliko ja mislim. Promeni ću tim čajem. Časna reč. Sledeće muziku. Dragi prati, ja sam. Zakačinju malo. I to potpuno samo da se razvijem.
Već se razmahao. Sad se prekinulo finale, ajde.